Sve zakazane pacijentkinje u Niškom domu zdravlja koje su na listi za mamografski pregled dojke uskoro će biti obaveštene o terminu pregleda. Posle pauze dom zdravlja će ponovo raditi ovu vrstu dijagnostike najverovatnije od 10. decembra. Samo čekamo, isključivo, pošto je Siemensov aparat, isključivo nemački aparat, oni traže da njihov serviser dođe, glavni serviser, koji će doći danas ili sutra, samo da priključi mamograf. Sve je spremno, mamograf samo treba, mi ne smemo da ga otvaramo, jer onda gubimo garanciju. Mi možemo i sami da ga priključimo, jer je sve spremno, možete da siđete dole da vidite kako je to sve sređeno. Ja računam da će to, tako sam i najavljivo, da će negde od 10. decembra da se krene sa mamografijom. Dom zdravlja je ušao u projekat Ministarstva zdravlja da se žene iznad 50 godina pozivaju na obavezne mamografske preglede. S tim što smo mi sve ove što smo zakazali i ispod 50 pozvaćemo da odradimo u našim akcijama, jer ovaj mamograf je izuzetno brz. On radi otprilike 2 do 3 minuta, se završava ceo pregled, a ranije je trajao i 20 minuta i mi ćemo biti u mogućnosti i do 60 dnevno da uradimo mamografije. Stari mamograf je često popravljan, a poslednjih mesec dana bio je van funkcije. Novi uređaj je kupljen sredstvima Ministarstva zdravlja i Vlade Republike Srbije, dodaje direktor Jerkan.